gleda se ja stavim. Sam je preko iz godine. Da mi je to? Da mi je to šivoko. Dobar dan, svaki dan. Pa ne proizvodite li vi ovo da ga kupujete, a? Proizvodimo na rekutu. Molim? Na rekutu tamo ga proizvodimo. Pa ima i zemlja. Ima i dvije svinje. A? Ima i dvije svinje, kod nas ne možda prevede svinje. Ne uspevali? Nekad sam mislio... Ne znam, ali toliko divljaš da ne možeš ništa nigde posadiš. Nekad sam hleb mesio u selu, sad kupujete. A znaš ko? Hleb se mesio u selu, mesio se nekad. Pa to? A sad kad su babe, ko što sam ja, najmlada sam u selu, malte ne pod babete, postale su sve postare od mene, prema tome... Postale sve babiće po 100 godine će mesio. Ne mesite li? Ti si baba, le. Pa baba sam pa... 69 u tera. A, to nije baba. A drugi se pa još pobade. Kaže na ovom samom gledu. Učite, na mesto, na gledu za film. Ja sam teta, ja sam baba. Živjeli? Ti si malo baba. A na ovom gledu poviše baba. Što? A pivo? Izmeri poslije to mjesto. Čekaj, ne može. Ajde vas pitam, to vaše pitanje. Nekad se ponešto od ovog povrća ovde sejalo, sad sve kupuje. Ovde, ovde je povrće slabo uspeva, inače. Znači i ranije je slabo uspeva. Sad se kupuje ovde i mleko, i jogurt, i pavlaka, i sir. Znači to je problem, a ne povrće. Ništa se više ne proizvodi. I mleko se kupuje? Da, mleko je ovo, pogledaj, tamo snimi jogurt, mleko. U Vrsovci u prodavnicu gde je bilo nekad 15.000 eura. Kamo ga? A evo. I jogurt i mleko. Samo mi kažete da i sir prodajete i onda. I sir? Sir ovamo nema za leksu. A koliko ovce ima? Ovdje, u selu. Možda ima 500. U drugim selima nema prodavnice, ovdje bar imate vi. Pa da ja se borim, tu su mi otac i majka u penziju, pa ja idem iz Pirota, dolazim po Pirota. Nema, donosim iz Pirota. Ja idem u Pirota. Aha, Visočka Ržana nema prodavnice? Nema Visočka, nema Slavija, nema... Svi ovdje dolazim? Pa, ko kako se snađe, svi imaju nekog iz grada, pa ko kome da pare, tako. Ali ovo za mleko i... Tragedija. To ste me... Tragedija. Tragedija. Vi živite tu ili živite u Pirotu? Ja u Pirotu. Ako bi se stvorili uslovi da se vratite ovde, da radite... To je duga priča. Neško ovamo nam može da se stvori nekakvi uslovi za 20 godine i to uz pravilnu neku politiku. A kamoli, znači... A šta je pravilna politika? Da, da, se poboljša malo položaj seljaka i sela, znači. Znači, ovamo su stali, znači, znaš koliko, imaš jedno 80 do 90 čovjeka koji žive ovamo stalno. Leti dolaze malo više, znači, ostavio... Da, leti dolaze na odmora, lovi što žive. 80, znači, možda, njih 90%, ako ne i više, su preko 75. Pirot ima preko 6.000 nezaposlenih. 1.000 samo da se vrate na selo da pokrenu biznis. To je prosto... Šta je potrebno? Krediti, subvencije? Nemoguće je prosto ovim. I da ima, da daju kredite, nema kod ih usta. Nema ko da radi trenutno. Jer ti iz grada neće ni da dođu, neće ni da pogradu. E pa to je problem, zašto neće? Da, usta su je već. To je već komplikovano pitanje. Dobro, ako im država omogući? To je pola sata do grada. Ne znam, ja putujem svaki dan. Ja po ih po dva puta idem, svaki dan. Oživjelo bi onda stada vam, bilo bi ovac. Uslovo ima, znači pašnjaci su zapustili sve u trnje obraslo, više to, znači treba prvo 10 godine da se dovede u pređašnje stanje.
livade su sve zapustele, znači ne može se kosati, ne može se ulezni. Koliko ovaca ima? Kažem ti 500-600 možda. Samo? Samo. 15.000. Kako se zovete? Kako se zovete? Ja, Boban. Vi ste rođeni ovdje? Ja, pa može se reći, ja. Moji su odavde. Boban, prezime? Gogić.